naša rosta listi kao prošle godine, mi ih ne menjamo, ja mislim, jedno 4-5 godina sigurno svakako. Da izađem u susret i vama i da ova manifestacija pokrije jedan opet širi značaj i više razloga. I to bi bilo ovo kako valja i to je što se tiče Hvala, hvala. Imamo pitanje. Ja imam jedno pitanje, gospođa, direktor, da vas pitam nešto. Mi prodajemo malo ove kopije, ovo, nešto se inspekcija dira ili ovaj, ne znam. Da, vi ste rekli to u sastavu grada. Tu trebate veći bandera, nije deždive. Ili ćemo napraviti neki različite, kao što valja. Te pričinu, ne? Pa me ne trebate, pa me trebate mi samo pitati. To presavršimo. Ako se ponašamo kao na vaša, nema ništa. Čekam, nije ovo vaš.